Približava se rok za godišnji porez na dohodak građana. Zanima vas koliki je limit? Pogledajte ostatak videa. Ja sam Milan Trbojević, osnivač sam knjigovodstva Knjiški moljac i pokretač bloga ftjamp.rs. Izašao je novi limit za godišnji porez na dohodak građana za 2020. Ovde možete da vidite koliki je taj limit. Ukoliko ste iznad tog limita, vi ste obavezni da predate poresku prijavu. Ukoliko ste ispod, ne morate da predate poresku prijavu. Jako bitna stvar, šta ulazi uopšte u taj limit, a šta ne ulazi? Ulazi vaša plata, koliko imate neki ugovor o delu, ulazi dobit ali preduzetnika, dobit kod DOA ne ulazi. Ono što se često meša, takođe šta ne ulazi, kod paušalca ne ulazi vaš promet, nego samo osnovica po rešenju i to pitanje dobijam baš puno. Jednostavno, samo osnovica, ne i vaš promet. Ono što je tu jako bitno, rok je do 15. maja, to jest ove godine taj rok se pomera na 17. maj. Do tada mora da se preda, može se predati elektronski preko e-poreza ili u papiru slanjem obrasca PPDG2R na adresu poreske uprave i kad dobijete rešenje imate rok od 15 dana da platite to. Ukoliko vas još nešto zanima oko ovoga, pišite dole u komentarima. Ukoliko imate prijatelja koji pretpostavljate da ovo treba da prati, tagujte ga obavezno u komentaru ili ga označite. I hvala vam što ste gledali, podelite ovo nekome kome je korisno, vidimo se sledeći put, ćao!